okviru Dana srpske kulture u Temišvaru organizovana je u izložbenim prostorijama Bastion 3 likovna izložba sa radovima umetnika, učesnika likovne kolonije, organizovane povodom Dana preobraženja. Na ovaj način likovna izložba je spona između dve najznačajnije manifestacije Srba u Rumuniji, Dani srpske kulture u Temišvaru i Dani preobraženja. Likovna kolonija u organizaciji Saveza Srba u Rumuniji i grupe Arte, odnosno Miodraga Jakšića, održava se svake godine već 13 godina u okviru Dana preobraženja, traje 4 dana, a zatim u novembru u okviru Dana srpske kulture se organizuje izložba svih radova umetnika učesnika na likovnoj koloniji. Učestvuju slikari, vajari, grafičari, dizajneri. Likovnu izložbu su zvanično otvorili i obratili se prisutnima slikarka Dana Petkov, kao jedna od glavnih organizatora celokupne manifestacije, počasni predsjednik Saveza Srba u Rumuniji Slavomir Gvozdenović i slikarka Milica Petrović ispred delegacije slikara iz Srbije i grupe Arte. I ove godine su učesnici bili iz raznih država. Iz Srbije Miodrag Jakšić, Jelena Bodrožić, Anđela Đermanović, Milica Petrović i Vladimir Kepić, iz Italije Valerio Toninelli, Adriana Barone i Roberta Baldasini, iz Bugarske Marvijana i Krasimir Georgijev, iz Turske Mesut Šenol, Bahtinur Čelik, Aysun Yagiz Oner i iz Rumunije Isidora Jašin, Anka Panić, Dana Petkov, Bogdan Nađ i Nikola Popović. U okviru likovne kolonije se takođe organizuju i radionice sa raznim temama. Ove godine je umetnica iz Turske pokazala svojim kolegama tehniku izrade batik motiva na tradicionalni turski način. Ova likovna kolonija je postala jedna velika i lepa tradicija naša na ovim prostorima. Ona se upisuje u jedan od programa Dana preobraženja Srba u Rumuniji, te možda i najznačajnije kulturno-književno-duhovne manifestacije u celokupnom srpskom rasejanju. I ovo što vi istrajavate čini čast i vama, nas može samo da raduje što i za vas uvek ostane poneki trag, poneki peleg, lep, koji nas podsjeća da lepota uvek pobeđuje. U ime te lepote ja vas pozdravljam sve učesnike, sve vas, posebno našeg dragog prijatelja, velikog prijatelja, gospodina Lazara Manojlovića. U to ime vas pozdravljam. Nisam stručnjak, priznajem da ja mogu sada neke analize i tako dalje, to će drugi koji se razumeju u ovaj posao i ovu umetnost bolje od mene, ali jednom su pitali Jovana Skerlića, čuvenog Jovana Skerlića, kad je zanovetao nekom od pisaca, kaže, snesi jaje pa kod kodakni. Kaže, a Skerlić je odgovorio mudro, ne umem da snesem jaje ni da kod kodaknem, ali znam koje je dobro, koje je mučko. A ovo što vi radite, ovo je više nego dobro. Hvala vam za to, prijatno sreće. Pre svega, kao ja, zahvalio Savezu Srba Rumunije što su organizovali ovako jednu divnu koloniju, do duše koja jako kratko traje,
ali je bilo pre svega divno druženje i divno je bilo upoznati i lokalno srpsko stanovništvo koji se bave umetnošću, a i goste koji su bili iz inostranstva, koji su jako dobri i odlični umetnici i prosto je to sve ostavilo trag. Atmosfera u kojoj smo radili je bila prilično pod presijom, zato što je za 3 dana trebalo napraviti 2 slike. Možda je to koliko je loše, toliko je bilo i dobro, zato što usmerite svu svoju energiju na to stvaranje. Osim stvaralačke energije i energija druženja je bila potpuno fantastična, to valjda jedno sa drugim ide. Znamo da umetnost neće promeniti svet, to smo već do sada naučili, ali u svakom slučaju, posle svake kolonije koja se ovde organizuje, ovo je bilo već 13. put, ostaju zaista jako dobra dela. U to ime, ja bih želela da se, ja ne volim da kažem tradicija, a reći ću iz kog razloga, zato što nama tradicija traje 20 do 30 godina, onda dođe svaki neki rat, pa onda krećemo sa tradicijom iz početka. U svakom slučaju, želela bih da se ovaj trud koji Savez Srba u Rumuniji ulaže, da se nastavi i da se zaista nastavi sa istom energijom, možda sa nekim podlacima koji bi na nekom novom energijom mladalačkom podržali ceo ovaj poduhvat i celo ovu projekat, da kažem. Hvala svima. Hvala Dani i hvala svima koji su nas ugostili za ta 3 dana i zaista je bilo božanstveno. Hvala Savezu Srba koji je svake godine uspeva da nas sakupi, da nam spremi materijal, da nam spremi sve uslove, da bi mi uradili ove radove, kao što vidite, za jako kratko vreme i koji su, ja kažem, 2 rada za 3 dana, to je stvarno jako brzo da se radi i jako su kvalitetni, imajući u vidu da je to bilo vreme jako kratko.
Pre svega ovde smo u Temišvaru uvek jako lepo primljeni i osjećamo se dobrodošlo kao kod kuće, tako da to je prva impresija. A druga jeste upravo ta šarenolikost ljudi koji imaju različite kulturološke pozadine iza sebe, zbog kojih između ostalog rastemo, razvijamo se i otkrivamo nove stvari i to je ono zbog čega su ovakve kolonije dragocene, jer nije samo stvar u tome da se mi okupimo i da slikamo, već upravo nešto novo da saznamo, naučimo i da rastemo. Konkretno imali smo radionicu batik tehnike koju je održala učesnica iz Turske, gospođa Čelik, ne mogu imena da se setim, ali kako smo održali kurs tehnike izrade tih batik motiva po tradicionalnoj turskom običaju, iskoristila sam i priliku da uradim intervju sa njom, da snimim proces, tako da nismo samo slikali ili samo učili nešto novo, nego smo i potpuno stvarali nove stvari. Zmajevi su konkretno vezani za moje terensko istraživačko iskustvo i počudište dokumentarni serijal koji radim. Snimala sam jednom prilikom film o verovanjima ljudi u zmajeve, a pre toga su se zmajevi pojavljivali instinktivno u mojim radovima jer su pre toga opet bili u snovima. Tako da veza između snova i realnosti sa kojom se susrećem preispitivanje šta je realnost, koje su njene granice, da li je san podjednako važan kao i ovo sa čim se susrećemo u budnom stanju, ali i da li ono što mislimo da je san ili puka fantazija, da li je moguće, odnosno znamo da jeste, da je realnost za nekog drugog. Tako da zmaj jeste upravo preispitivanje stvarnosti i svih mogućih uglova iz kojih možemo da gledamo. Navodno, zmajevi su najčešće muškarci, mogu biti i žene, koji nalaze žene koji budu u nekim ljubavnim, vrlo intenzivnim ljubavnim odnosima i za to vreme osoba gubi svu životnu energiju. To sam i istraživala radeći dokumentarni film. Ono što smo zaključili u razgovoru sa ljudima koji imaju iskustva sa tim jeste da se to najčešće pojavljuje kada ljudi postaju depresivni i kada upravo utonu u fantaziju kako bi našli neko stabilno tlo dok im se realnost zapravo urušava.
Zmaj je između ostalog i biće koje po narodnim verovanjima štiti ljude, jer ono štiti selo od grada i nevremena i bori se protiv aždaje. Tako da je on i dobro i loše biće. Ljudi umeli su, opet po narodnom verovanju, da napadaju zmaja, a to je kada ne radi svoj zmajevski posao, kada ne štiti selo, već opšti sa ženama. Još jedno moguće posmatranje zašto su ljudi stvorili zmaja jeste da se često dešavalo, mnogi junaci su bili deca zmajeva. Žene koje zatrudne, a nema jasnog partnera, morale su nekako da se opravdaju. I upravo je zmaj bio taj neki zaštitnik u socijalnoj sredini. Tako da tu je niz slojeva i priča i načina koje može da se posmatra jedan zmaj. Prvi put sam ove godine učestvovala na likovnoj koloniji u Temišvaru i pravo da vam kažem, nisam znala šta da očekujem, ali je bilo stvarno iznenađujuće prijatno. Neverovatno, bili su sjajni uslovi za rad. Ekipa slikara koji su došli, sa kojima smo sarađivali, radili ta 4 dana je bila fantastična, tako da je ta atmosfera i doprinala u stvari da slike budu ovakve kakve jesu, odnosno vrhunskog kvaliteta. To je bio baš izazov, ali smo bili vredni, trudili smo se i u suštini u toj atmosferi gde se susreću umetnici celog sveta se dosta toga i nauči. Prosto razmenjujemo, svako dolazi iz svoje kulture, donosi nešto novo, autentično, tako da i mi tu proširujemo svoje vidike i način na koji radimo menjamo. Kolege iz Turske su nam prikazivali različite tehnike bojne tkanine, takođe mi između sebe razmenjujemo iskustva i komentarišemo jedni drugima radove gde u stvari razmatramo sliku na neke nove načine iz novih perspektiva.